devojke, u šoku sam. Kakav je ovo put? Nikada nisam išla u školu ovim putem. Dijana, ali ovo je najkraći put do škole. Dijana, ako hoćeš da brže stigneš u školu, možeš da ideš prečicom. Da, nisam navikla da idem u školu prečicama. Ali danas nema nikog da nas vozi u školu, tako da moramo da idemo kroz šumu. Inače, devojke, već sam spakovala svoj kofer za letnje praznike. Ponela sam moju najmoderniju odeću, prelepe kupaće kostime i par očaravajućih letnjih haljina. Nadam se da će biti žurki tamo. Dijana, sećaš se da si mi obećala da ćeš mi dati kupaći kostim, pa onaj tvoj tirkizni, hoćeš li? O, Nastja, dobro, daću ti ga. Nastja, onda ćeš ti meni dati svoju majicu. Koju? Ovu sa srcima? Ne, onu sa usnama. Okej, Mary, hoću. Devojke, mislim da nas neko gleda. Knopa, ne verujem. Knopa, nema nikoga ovde. Au. Jel neko tamo? Dođe, vola devojke, plašim se. Knopa, jel se šališ? Rekla si da si išla na karate, zar ne? Da, išla sam, ali... Devojke, ako vas neko napadne, karate vam zaista neće pomoći. Okej, devojke, časovi uskoro počinju. Hajde da požurimo u školu. Devojke, mislim da će ovaj letnji raspust biti fantastičan, zaista. Devojke, čujem da neko trči iza nas. Knopa! Vidite i sami, neka životinja. Stanite mirno! Ovo nije životinja. Mi kasnimo u školu. Pustite nas. Ne. Sama ću rešiti ovo. Slušaj, ti u masci, ako nas ne pustiš da stignemo do škole, pokazat ću ti svoje judo poteze. Nemaš predstavu koliko se tučem. Dijana, praviš grešku. Čoveče, brzo nas pusti da idemo u školu, suprotnom ću zvati policiju. A, cool, pa nema ni mreže. Kako je to moguće? Mreža. Ne dam vam da idete nigde, u problemu ste i to ogromnom. O, ne. O moj Bože. Sad se zaista plašim. Pomoć! Pomoć! Niko vam ovdje neće pomoći, dajte mi vaše sveske. Dijana, uvek i svuda ću te štititi. Ovo je za tebe. Romeo, ti si naš spasilac. Sačekajte, devojke, Romeo spašava mene. Romeo, hvala. Hajde, devojke, vodim vas do škole, ovdje nije bezbedno. Romeo, u šoku sam, ti si naš spasilac. Hteo je da nam uzme sveske, šta će mu? Imamo samo loše ocene u njima, osramotile bismo se. Pred kim? Pred likom sa maskom. Dijana, tako sam i mislio, pratit ću te u školi i kući svaki dan. Ti si devojka, nije sigurno za tebe da šetaš šumom sama. Ne, Romeo, ne razumeš. Obično nas kupi auto i vozač nas vozi u školu. Neću više ići ovakvim putevima. Romeo, možeš da nas ispratiš? Romeo, samo sekund. Devojke, ne budite tako naporne. Imajte savesti. Romeo, tako si hrabar. A kako se Romeo pojavio ovde? Nastja, sudbina nam ga je poslala. Tačno. Tako je. Maskoto, gde su devojke? Nema ih već pola sata. Tebi sve govore, ti treba da znaš gde su. Zvao sam ih, pitao sam gde su, rekli su mi da stižu u školu. Kakve to ima uopšte veze sa mnom? Zato što definitivno kriješ nešto. Nema ni Romea, košarkaša. Jesu li devojke stigle? Ne, nisu stigle, treneru Ebi. Verovatno ću morati da im zovem roditelje. Treneru Ebi, nema potrebe, bolje prvo zovite devojke. Zvala sam, nema mreže. Opet su odlučile da pobegnu sa treninga. O, evo i devojka. Devojke, požurite, trening! Smile, čao! Dođi ovamo, moram da ti kažem nešto. Nešto nam se desilo. Šta se moglo desiti? To su samo izgovori. Hoćeš prestati da kasniš, Romeo? Nego, zvezde, šta je izgovor ovaj put? Devojke, zašto ste niste javile? Treneru Ebi, slušajte, sigurno nije naša greška ovaj put. Samo nam se nešto desilo. Ukratko, neki lik nas je napao u šumi. I hteo je da nam uzme sveske. Da nije bilo Romeo koji je pao kao kamen sa neba, ne znamo šta bi nam se desilo. Zaista ne znamo. Sve u svemu, Romeo je naš spasilac. Oh, kako dirljiva priča. Romeo, da li je to istina? Da, treneru Ebi, šetao sam šumom, čuo sam vrisak, otrčao sam tamo i video da su cheerleadersice u opasnosti. Spasao sam ih od nekog lika. Romeo, šta si zaboravio u toj šumi? Niko iz naše škole ne ide tom šumom. I Dijana, odakle ti to cveće? Jel ti ga dao lik iz šume? Ne, ovo cveće mi je dao spasilac Romeo. I Smile, budi bolji prema Romeo. Da njega nije bilo, možda sada ne bih pričala sa tobom, znaš. Okej. Hvala, Romeo, što si nas spasio, devojke.
Nema na čemu, uvek štitim devojke. Košarkaše, što stojite tako? Barem se rukujte sa njim, spasio vam je devojke. Hvala. Nema na čemu, uvek ću priskočiti u pomoć. Jel uvek sa cvećem trčiš da spasiš ljude u šumi? Pa i cveće sam ubrao u šumi. A, u šumi, da. Ništa, uzmi loptu, idemo. Pa spasitelju, idemo da treniramo. Devojke, nemojte više da idete kroz šumu, opasno je. Već smo shvatili, treneru Ebi. Devojke, morat ćemo da vas naučimo ne samo navijanju, već da vam održim par časova samoodbrane. Treneru Ebi, zapravo to mogu i ja. Dijana, da možeš, umela bi da se odbraniš. Odbranjene smo. Devojke, prekinite da se smete, zapravo ja sam bila najhrabrija. To je to, trening. P-O-B-E-D-A, pobeda! Dijana, pomovi. P-O-B-E-D-A, pobeda! Zečice su najbolje! Dakle, narode, zašto vas je ovako malo? Kad se kupuje na zajam, skupljate se u redovima. Kada dođe dan za naplatu, 4 ljudi. Aj se budi srećan što je neko uopšte došao. Koliko dugujem? Dakle, narode, hoću da svi platite jer se škola već završava i stižu praznici. Jana duguje 1.500. Aj se, zašto tako puno? Šta sam pila i jela? Zašto 1.500? Pa zato, za tebe i Ljalju, vi ste drugarice i daj mi novac, hajde. 1.500 ćeš dobiti sutra. Patriče, zašto nećeš da platiš za mene? Ne želim, zašto da platim za tebe? A, zato što je prijateljski. Hajde, koliko ti dugujem za Điđi i mene? Dakle, Patrik i Điđi 5.000, wow, vi ste se baš najeli. Patriče, tvoj Điđi ima dobar apetit. Beži. Ajde, imam 4.000 ovde, mogu li da ti dam ostatak tokom praznika? Ne, pa dosta mi vas je, daj mi ostatak tokom praznika, Patriče još 1.000, okej? Ajde, vratit ću ti. Slušaj, Ajs, naravno da se plašim da te pitam, ali koliko sam dužna? Julija, i ja se plašim da ti kažem 20.000. Kako? Skoro ništa nisam jela. Julija, karbonara sa tartufima, tartufi su skupi, znaš cene. Ajs, ja nemam novac. Blondi, Šta blondi? pozajmi mi nešto novca, molim te. Julija, zašto si morala da naručuješ tako puno ako znaš da nemaš da platiš? Zašto? Ajs, evo ti nešto. Koliko? 3.000. Daj mi, duguješ mi još 17. Slušaj, Ajs, možda mogu nekako da ti se odužim. Naprimer, praći u sudove. Moje sudove pere mašina. Blondi. Ajs, ima li još nešto što ti treba? Zar nisi čula? Daćeš mu 17.000 kasnije. Aj, šta je sa žabama? O, žabe, da. Vi dugujete 40.000. Da, rekla su mi da nisu ništa poručivale. Dakle, zato su sve odlučile da se porazboljevaju danas. Žabe, ovo više nije moj problem. Poručivali ste cele godine i sada hajde plaćate. Moram da završim izveštaj. Razumem, ovih 100 kinti ništa ne rešava. Okej, aj, donosim ti novac sutra. Ne, pa vidi ovako. Škola se već završava, praznici uskoro počinju i posljednji su dani. Moram sve da vijam jednog po jednog da plate dugove. Strašno. Mogu li da poručim karamel latte, molim te? Halo, namerno niste došla u školu? Da, svesni ste da dugujete 40.000. Gde ćemo nabaviti novac? Kako ćemo ga vratiti sada? Minus nove tange plus 500 duga. Ćao Janu, jel ti dosadno? Ovo je za tebe. Late. Ćao, Patriče, šta? Late, kupio sam ti piće, zar nećeš da mi pozajmiš 1.000? Hajde. Pa, Patriče, častiš me latom za 50 dinara, a tražiš 1.000. Neću paliti, samo dugo majsu 500. U redu, Jano. Zdravo, Julija. Evo ti late, posluži se. Zdravo, Patriče, hvala. Julija, htio sam da te pitam, imaš li 1.000 da pozajmiš? Patriče, 1.000, ko bi meni pozajmio novac? Duguje majsu 17.000, jela sam karbonaru sa tartufima. Vidim, Julija. Blondi. Stop, ne pričam sa luzerima i ne treba mi tvoj late. Platit ćete za ovo. O, pa plus 100 za late. Zašto sediš tu? Vidjet ćete. Brzo se presvuci. Hajde. Nikome neće vidjeti. Smiri se. Šta smo se složili? Gde je moj novac? Nemoj da te vide. Skini masku. Hajde, presvuci se. Evo ga novac, evo. Stani. Moram da ga prebrojim. Požuri, molim te, požuri. Hajde. Smiri se. Odradio sam svoj deo posla. Sada ću sračunati. Jel sve tačno ovde i presvući? Ne, nije trebalo se petam sa tobom. Hajde, brže. Ukratko, njima rekla sam ti da dolazim, zvaću te. A ja ti kažem da ne dolaziš jer imam boks. A ja sam tvoj drug. A šta se ovdje dešava? 5.000, 6.000, la. Narode, došli ste u pogrešno vreme, imam ovdje sastanak. Romeo, koga kriješ ovdje, devojku?
Narod, idite, ne tiče vas se. Ovdje ima 10.000, sve okej, mogu da se presvučem, fudbaleri, čao. Kakva si ti budala? Evo narode, za pola sata 10.000. Možete li vi to da postignete? Ne, zato što ste luzer. Ja sam kao u akcijnom filmu sa šišmišom i tako, oni kao čuvari to. Cool. Slušaj, vrati mi 10.000, sve si pokvario. Da, Romeo, oni su pouzdani ljudi. Vi, narode, nećete reći nikom ništa, ali da, ukratko, Romeo je bio spasilac. Spasilac? Koga je spasio? Samo probaj da kažeš. Spasavao je Dijanu. Mislim da će sada da se zaljubi u njega. Oduvek sam znao da ne treba da se petljam sa luzerima. Ne razumem, a od koga si spasavao Dijanu? Želimo još detalja. Ne, Smile, uopšte ne razumem. Treba da si zahvalan Romeo što me je spasio. Tvoju devojku, razumeš li? Ne, Dijana, sačekaj, Romeo se pojavio, nijotkuda je to sa cvećem. Smile, sačekaj. Hoćeš da kažeš da ti je više stalo do Romeovog cvijeća nego do toga što me je spasio? Šta nije u redu sa tobom? Spasio nas je Smile. Smile, Romeo je naš spasilac. Trebalo da vidite kako je to uradio levom rukom. Po mom mišljenju desno. Ne, Mary, levom. Devojke, samo se smirite, Romeo je naš spasilac. Ili ovo sve možda Romeo namestio? Da, maskoto, dobro razmišljaš. Maskoto, šta si rekao? O da, tako je. I ti si muškarac. Zato i razmišljaš isto kao Toma i Smile. Ne, samo je čudno. Šetali ste šumom i onda vas je neko sreo, onda se Romeo pojavio sa buketom cveća. Ništa čudno, maskoto, to je samo čudo. Čudo koje nam se danas desilo. Ne možete vi ovo da razumete. Pa da, mi smo glupi momci, a vi, devojke, ste pametni. Primili ste se na ruže. Ne sviđa mi se ovaj Romeo. Ne znam, meni se dopao Romeov čin, a ruže su cool. Smile, bilo bi cool da si na Romeovom mestu ti bio, zaista. Cool, Dijana, cool. Nema veze, Smiley, izvući ćemo istinu iza Romea. Majk, umorna sam. Zečice su opet kasnile na trening. Budi strpljiva, još malo i praznici će promeniti situaciju. Biće nam lakše da kontrolišemo tinejdžere i oni su umorni takođe. Čitava godina je bila samo učenje. Zaista misliš da će biti lakše na raspustu? Samo zamisli šta će se dešavati na kući u selu. Ebi, šta će se tamo desiti? Tamo ćemo se svi odmarati. Majk, kako si naivan. Zar i ti nekad nisi bio tinejdžer? Kuća na selu je žurka, avantura. Morat ćeš da motriš na njih stalno. Ebi, ne brini, bit će sve okej i ne plašimo se avantura. Sa tobom, Majk, ne plašim se ničega. Nastavniče Majk, jeste li videli košarkaše? Narode, jel ja pratim košarkaše? Ne razumem, kad odrasli pričaju zašto fudbaleri upadaju u prostoriju. Jeli? Moramo da kažemo košarkašima nešto bitno. Da, samo hoćemo da im objasnimo nešto. Idite i objasnite im šta mi imamo sa ovim. O Bože, želimo odmor što pre. Izvinite, nastavniče Majk. Izvinite, treneru Ebi. Pa, gde smo ostali? Ne plašim se avanture sa tobom. Ice čokolada. Slušajte, zečice, želite li možda da platite za žabe? Ja ću definitivno vratiti tokom praznika. Ne želimo. Blondi, žabe su poručile, žabe neka plate. Smile, ti se više ne duriš. Durim se. Da, narode, smirite se. Da, ja sam heroj, također treba da mi se zahvalite jer sam vam spasio devojke. Spasio ili samo hoćeš da se praviš važan pred našim devojkama? Može sad dosta. Inače ćemo otići iz kafea ako ne prestanete da se svađate, razumeš? Napravi mi smutio od šargarepe. A što misliš možda da promeniš jer ćeš da požutiš od šargarepe? Možda ananas? Ne, aj, smutio od šargarepe mi je omiljeni. Slušaj, aj se Ljalja je zvala i pitala šta ćeš raditi tokom praznika, odmarati se ili raditi? Kaži svoje Ljalji da ću i odmarati i raditi tokom praznika. Okej, Ajs, razumela sam. Slušaj, Ajs, možda da ja radim kao konobarica za vreme praznika? Julija, ne, pizza je konobarice, ne treba mi još jedna. Daj mi 17.000, hajde. O, dođevo, dobro, 17.000, ali moram da nađem posao preko leta. Važi, Romeo, razotkriću te. Samo probaj. Košarkaši, ovo treba da znate. Košarkaši, šta se desilo? Dijana, sve znam. Danas vas je Romeo spasio u šumi. Znate li od koga? Da li znate? Od ovoga! Šta? Ovo su stvari onog lika iz šume. Onog lika iz šume. Ukratko, košarkaši, ovo smo saznali danas. Romeo nije pravi heroj. Da, to je sve bio šou. Platio je provastom da ga odglumi. Znao sam. Dakle, naš heroj je razotkriven. Romeo, što imaš da kažeš na ovo? Šta, Dijana, jel Romeo nije onaj kojim se predstavlja? Da, Romeo, čije su ovo stvari? Fudbaleri, ovo je greška.
Dijana. Devojke, smirite se. Romeo, da li je to istina? Dijana, zar veruješ ovim fudbalerima? Dima je tvoj bivši, on je samo zavidan jer sam te spasio. Šta? Šta si rekao? To što si čuo. A ne, opet svađa. Devojke, moramo da ih razdvojimo. Smile, zašto sediš tu? Požuri. Narode, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi ponovo, ćao. Ne dirajte Romeo, on je moj heroj. Romeo, nazad, pomeri se.